Naš naredni gost, glumac gospodin Bulegoncić. Bule, dobro jutro, dobrodošli. Kako ste? Pa dobro, odlično, odlično. Sad će malo, malo sam usporen, ali dobar sam. Čekajte, ja sam se iznenadila, moram priznati. Ja sam želela da dođete, govorimo o tome, evo, epidemiolozi najavljuju da je vreme da se kultura vrati u život, to jest nadamo se će se polako ili sigurno otvoriti pozorišta, kreće sezona, šta će biti školska godina, a onda čitam, kaže, glumac Bulegoncić imao koronu, bio u bolnici. Jes, bio sam u Zemunskoj bolnici. Šta se desilo, kako to sad? Pa ništa, temperatura i simptomi jasni, proveo sam otprilike devet dana u Zemunskoj bolnici. Posle toga u izolaciji i sad sam jako dobro. Mila je to blaže upala. Tako sam prošao sa relativno niskom temperaturom u smislu povećanja. Ali je Zemunska bolnica, da vam kažem, ja sam bio u trenutku gdje je bila zaista opterećena. Bukvalno su svi kreveti bili popunjeni. Ti ljudi su radili od cele noći i ceo dan. Jutro do sutra. Da bome, sestre, osoblje, medicinsko, doktori, svi. Koji je to... ceo taj utisak koliko su, a siguran sam da je tako i u svim ostalim bolnicama i klinikama i tako tipa. Tako da mislim to što nas je pogodilo je strašno. Nekako u svakom lošem mi pokušamo da izvučemo i nešto dobro i nekako glumci, bar naš profesor i Vlada Jevtović uvek govorio, sve što vam se desi, vi to u fioku. E sada. Ovo za neku buduću karijeru, ovo niste vidjeli do sada. Mislim, prosto taj odnos straha koronavirusa, borba za život svoj, drugih, vi na licu mesta vidite, ovo je nešto što kažu kad bi neko režirao, rekli, sad su ga preterali, ovo baš ne ide to tako. Život smisli mnogo luđe nego što neko može da napiše. Međutim, tu treba biti i odmeren, jer je ovo, ovakve vrste bolesti su tragične po mnogo ljudi. I to iskustvo treba dozirati, uvrstiti ga i staviti tamo gdje mu je mjesto. Sigurno nije prijatno, ima mnogo straha. To je... Uvijek je problem kada se socijalna stvarnost suoči sa naturalnom, sa fizičkom stvarnošću i tu je odmah veliki problem. I eto, mi imamo problem u konzumaciji društva upravo zbog toga. Što smo prosto ometeni ovom bolešću. To nije jednostavno. Teško nam je svima. Svi smo nervozni. I sada, koliko je zaista kultura ometena ovime? Naravno, gledamo konkretne financijske probleme koje trpe i turizam i ugostitelji. I nekako nemam utisak i kada se pojave estradne ličnosti pa kažu oni kukaju, takvi su naslovi, kukaju zbog krize. Ljudi zaborave da ljudi žive od kulture. Postoje neki ljudi koji žive od kulture. Pozorišta ne rade već koliko. Mi smo već o tome govorili da su pozorišta prva zatvorila svoja vrata upravo zbog konkretno načina poslovanja i načina dolaženja gostiju, to jest publike u sama pozorišta, pa je to nemoguće, onemogućeno su bile probe zbog bliskih kontakata, ne možemo mi sada raditi probe predstave na nekoj distanci. To mnogo trpi. Kako vam se sad čini? Da li će to nekako uspjeti da se lako vrati? Mislim, iako su svi željni, ne samo umetnici, nego i publika. Ja mislim će to kako budu, to naravno zavisi od mera i preporučenih mera i onoga kako je svim u ovom društvu, tako će biti i nama. Naravno, kada se o tome razmišlja i profesionalno i operativno, moraju se izdvojiti i odvojiti ono što jeste umetnički i ono što je tehnički, da kažem, finansijski i tako dalje. Mora se odvojiti da se ti problemi rešavaju svako u svom domenu. Imali smo možda u tom smislu sreću što je juli, august, u stvari meseci kada inače institucionalni teatri inače ne rade i tako dalje. Ali postoji Sekretarijat za kulturu, evo upravo danas ja sad idem na jedan sastanak na koji su pozvani direktori pozorišta. Sastanak na kome će se prema već predloženom setu mera obaviti jedan razgovor i sa članovima kriznog štaba da se vidi kako je moguće nastaviti taj deo koji se tiče kulture i da li je moguće uopšte ništa tu uraditi. Taj sekretarijat je poslao, naravno, vladi, premijerki našoj, Brnabićki, koja je tako to uvrstila u tu vrstu komunikacije sa kriznim štabom. Da, što je neophodno zaradi bezbednosti. Tako je. To je set mera koji nije u tom smislu, nije nikako naređenja, nego je preporuka teatrima da se ponašaju. Međutim, neće biti jednostavno. Vi imate taj finansijski aspekt koji pokriva, govorimo na nivou grada, ma
To se tiče svih i industrije i svega i privatnika. Mnogo širi spektar. Dakle, sekretarijat je tako je kao osnivač i nosilac najvećeg finansijskog tereta koji institucionalni teatri imaju i tako dalje, a opet jedno drugo vuče i bit će tu problema kako će publika ući u salu i tako dalje. Ima tu preporučenih mera. Puno pitanja. Evo bilo da je situacija drugačija, da nema ove korone i ovo je već sad neki 17. avgust. Sada bismo pričali o tome kakve će biti premijere, šta se sprema. Sada neke stvari su stopirane, nešto je stalo, nešto će se nastaviti. E sada onaj najbolji scenariju da se situacija uslovno rečeno vrati u normalu i da možemo da uživamo u pozorištu. Kakvi su vaši planovi za Vuki? Mislim, da li uopšte možete da ih pravite u ovom trenutku? Može. Naravno, svi prave planovi. Mnogo veće kuće i mnogo kuće sa većom tradicijom. Svi su i u drugom delu sezone, a to je upravo u trenutku kad se korona pojavila, imali pripremljene premijere ili su bili baš pred izlazak sa tim predstavama. Tako da ništa se u suštini u tom smislu. Samo ćemo možda imati veći broj premijera u nekom narednom periodu. Tako da će se taj ceo proces, čini mi se, na zadovoljstvo publike u stvari, nastaviti. Naravno, vidjet ćemo kako se bude situacija opuštala. Iz ove perspektive moraju da se preduzimaju neke mere. Ali ako se bude stvar pojednostavljivala dalje, tako će se mere... Tako ćemo shodno tome se i mi prilagoditi. Jeste, ali ima novih stvari, spremaju se i ljudi su spremni za to. I više nego spremni. Bule, hvala najlepše, interesuje nas i šta će se dogoditi na današnjem sastanku sa željom da je epidemiološka situacija u ovom trenutku dovoljno dobro da o tome uopšte može da se govori. To je već dobar znak za početak. Hvala vam najlepše. Hvala i vama, poštovani gledalci. Evo, mi se ovde pozdravljamo, završili smo ovaj jutarnji program. Već je dobar dan, Srbijo. Vidimo se sutra u isto vreme, na isto mesto. Čuvajte se, ostanite zdravo. Prijetno.